mene, Mulajma. Ja. Njihove matere bile od Zajke Čorbega. Sestre, Sestre. polusestre. Polusestre. Polusestre, ja. Polusestre. Eto, tako je to. A koje si ti godište, Nezire? Visoko. 31. Mašal. Znači 90. Jedna, Sad će se završiti 10. ako Bog da. 91. 91. Mašal, inšallah. Pamtiš rat, drugi svjetski? Kad je Sinokos bombardovan, pamtiš li? Pa ja sam čitav drugi svjetski rat ovdje bio gore na Ivama čuo i taborio. Aha. Pa tad sam ja imao 12 godina, ko te pitao, Bog te stvorio. Tada su bili momci odrasli, Ma joj, prija bi odrasti. ma ne odrasti, nego ja bi ga odrastao, ne odrastao, aj čuvat. Ko će ti, Boga ljubi. I onda rat stao pravi kombinat. Pričao sam ja vaša Čerima Jest. i Fatima sa Jest. Sliđanova. Pa čuvali mi pokujci, evo, ti njeg bosi skakali, a Ibran imao ovih dobre posavce. Da jedu nam rahmetli. Da jedo imao Imao ovih dobre dobre posavce. posavce. Volove posavce i haran. Kad ja i Idri završili skupa zanat rahmetli. I na dolu u gradu, hajmo kaj ne na kafu, haj jebi. Kad ona, o kojino ti beše, da je rekao Čerima jebla ga ti kad smo čuvali pokujici, skakali bosi. A Nezir, a jebi se ti se zna. Aha. Bila ona dobra cura, a Idris je bio dobar momak. On je bio borac. Borac. Ma evo je, Ja šta je? kad je on meni pričao kako je on Ibrahima spasio. O, ja. Ibrahim išao, bio u SS Diviziji. trupama najžešćim. SS divizija. A meni je pričao Derviš. I Derviš je bio u SS trupama. Oni su bili skupa U u isto. Njemačkoj vojsci. Yes. Kaže, šta je Ibrahim radio, ja sam se čudio da ga nisu ubile Švabe. On se kaže, Švabo svira ono što kažu ko Švabo traljava, a čerka mu pjeva. A on popio, pa se to njemu do sada, od njeg harmoniku kaže, patec, ona se ode u komade, pičkom. A pričao mi je Derviš, kaže, zarobili Rusa. Nisu znali da je to neki agent, veći čovjek. Mhm. I mene odrede da ga ja vodim ubiti. I došli, kaže, tamo u jedne jame ima, kako ima oni klada, ima svakog kuca. Di će čovjeka ubiti. Ej, ja ću pucat. Ja prvo smo kladu, iskopana mu rupa. Kladu i zatrpam. Ali, samo. Jel je gore? I? Gore uši mi jest napravljeno. Ja i Fadile pokrili. Eno gore u vrhu vidi. I šta, kladu su Gore za... u vrhu. I kaže, Uši mi zatrpamo, gore, uši mi. ja kažem, bježi, a ja ću pucat. Uši Ko mi, fol, uši mi, ja ko sam fol. 4 vode. Ko fol da su ga ubili. Jest. I nas zarobe čitavu tu grupu, vod, ta je bilo jebika, zarobe nas. I sad kaže, postrojili nas i on hoda. Pa gledaj. Na jednom dojde do mene, kaže, ajde ti izađi. To ja mislim, izašao od... Dervišu. Da će me ubiti. Dervišu veli. Dervišu. Aha. Došao tamo, kaže, jesi li ti ikakvog čovjeka vodio ubiti? Kaže, jesam. A jesi li ga ubio? Nisam. Što? Nisam mogao čovjeka ubiti. Ja sam to, kaže, bio. Šta sad ti želiš? Aha. Želim da nas sviha pustiš. Nema, kaže to. Svidio. Tamo ti. Ja sam uspio da su nas sviha pustili. Uspio izganjati. Pa to je. Dobro je se snašao, vidiš. Mudrost. A jedan hođurina, kad je Kalac, vaš rođak, htio nahač, Kalac.
Pa jednog odjurnom dovo nekog Kasima jeboti njega, eto kao dobrog hođu. I bila gore dova u džamiji i mulo i bio rahmetli, hajmo mu dole na ručak, hajmo mu na ručak. Kad taj Hadžurna dole sjeo jeboti njega, on za svakom sofrom sebi će halal penjal dere jeboti njega. I priča popriča, on bio u Handjar diviziji, koja je bila koljaški divizija. Zloglasna. Pa jesi ti bio, rekao, Handjar diviziji? Pa eto kaže, on je jodlažo, nisam ja znao. Ja sam se okrenuo od njega, ga nisam mogao ni pogledati jebati njegov mater. Kad kaže bio u Handjar diviziji, jebati. Eto ti tako. I poslije pamtiš izgradnju kombinata, tu si učestvovao. Kombinata? Bratstvo. Jebati, pa 48. Tako je. Ja sam zasnovao radni odnos u Pilani u Novoj Bilovi. A 49. u martu mjesecu je počeo se kombinat raditi. Tako je. I naši su, bilo je naši dosta, svi su odašli gori, bili samo iskopi jebote zemlje. Ostali ja i Indo Klavdić u Pilani. Ja sam radio do 2,5 godine u Novoj Bilovi u Pilani. Ja sam tek u kombinat, kad sam došao iz vojske, primilo nas na zanat. 3 godine ja sam završio 57. 54. krenuo, 57. završio kao metalostrugar. Znam ja, radio s tobom, ja sam gore radio kod Čiće, kod Velagića. Ti? Pa ja. Znam ja tebe viđao, ti bi dođi kod Velagića, ti si bio dobar sa njima, sa održavanjem, sa mašim travarima, ti si bio dobar sa njima. Pa za njih sam i radio. Za njih si radio, pravio im zupčanike, svašta. Pa sve što je trebalo, narazao sam oni vrtena, jebo i ti trapezni. Jeste. Pa na kraju mi je bio sin načelnik. No, po meni bio Moj upravnik, upravnik. Upravnik održavanja on bio. Pa ja. Jeste, znam. Ja. Ti si jam da otišao u penziju, koje, 86. 88. 8. Aha. Ne znam, to bio bi ga, Ma znam, nije. otkud ću ja sve. Bio je tada živ i radio i on, Džemal Rahmetli, tako, Haskić, on je udar. Jest, on je bio u Magatu. A ti si bio dobar sa Velegićem, znam. Pa on nam godinama bio Šef. Poslovođa. I nas prebaci, mene bio najmati. A izvini, ja sam bio kod Iveka dole, znaš Iveka? Ivek onaj bijeli. On je bio dole, mi smo dole otišli u mehaničku, mi smo dole bili, ali pripadali smo vama. Pa ja sam kod Iveka bio. Pa u mehaničku je bila pripadalo vama. Sve održavanje. Sve vama. Ali ja sam kod Iveka bio, znaš Iveka? Ma jebi ga, možda. Ivan onaj. Pa Ivan Lohmer. Ja, bili. Pa kako neću, ne. Kod njih sam. Pa kako neću, ne. Ja sam tu završio zanat. On je preselio 88. Ivek. U mehaničkoj ja sam završio zanat i radio 6 godina. Aha. Oni su mene heptu ganjali da idem na održavanje, otišao Srbin gori strugar. Ja nisam, neću sad, norme, trebalo mi pare jebiti. Normalno. I eto na kraju sam otišao i završio, 88. sam otišao. A 88. taj Iveka zvali, on je umro. Da. Mlad, mislim, imao 4-5 godina. Ja. On je tvoje godište bio, Ivek. Ja mislim da je Velagić isto tvoje godište. Nije, mlađi je, on je bio 36. godište. Umro i on. Pa znam, bolan, pa mi smo bili jarani dok god nije umro. Bio obolio pa sam njemu išao i uspan dole. Odobio sam ono svojom, kako ono, Raisom. Baisa, eto baš s Sifatom sam pričao kadnom sinu. Kaže, ona se ne viđa, kaže, prije bi hodala, ne viđa se. A nas su pribacili, tamo bio onaj Lukić, poslovođa. No znam. I kažu nama, vidite vi što je Lukić, ovako je vama Svelagić. I mi prešli tamo, jebi ga, ja prvo jutro, on ima tamo onu huljaru. Njemu dobro jutro, majstore, dobro jutro. Rekao, majstore,
mi smo sad pripali tebi. I svi mi kažu da si ti zajeban čovjek. Gdje da se dogovorimo šta ti hoćeš? A mene gledaj, ne zire. Idi, radi, jebo. Pa to ti svi to ti rekli ti ni radnici. Mi neće raditi. Ja nikad s čovjekom nisam imao. Nisi imao problema, Maja. A, eto, ne sjećam se. Pa jel bi ga, dosta vi mlađi, kaže, pa ja sam imao na jedan Svidović, elektar, pa znam ne izresno, jebi ga, pa ja ne znam. A jesi li ikad ovako vidio da ovdje partizane ili četnike kad si ti hodao? Ti si bio dječak, ali jesi li ikad ih vidio? A vela habla, pa kako neću vidjeti? Pa jedno gori sam 2 put bio na mitingu, oni bi napravili miting. Čuj. Pa 2 put ja bio na mitingu. Kako nisam? A jebo ga ti 42. su već oni, pa oni su morali ići u šumu. Tamo su i brali Matanovci, a tamo Tadići. Brali, ubijali tamo bacali u jamu. I oni su morali ići u šumu. Bona. Pamtiš li kad je Sinokoc bombardovan? A vela, kako neću, tamo mi čuvali tamo u Zašemku. Ej. Pa kad su bile kuće, one odslame, jel da lako i bilo zapaliti, oni iz aviona zapalili, jel da? Ma ja, 7 aviona, to sve Kovačićani, uvijek tužikali. Tužikali. Ja. Da Allah sačuva. Ej, šta ja znam Šenkovljana, Bog. Pa Đulage, Rahmetli i Đule. Malove matere. Njihova je mater i moja mater bile sestre. Svidio. Pa, i ti tako zeta, a? Suši mi se malo da moram raditi na. Šta je Irga, kako te slušao? Dobar sam, šuti. Kako nisam naviku, alhamdulillah. Dobro, Nezire, znači to je to. Nezire 1931. godina, je li tako? A? 1931. je rođen. Ja. Eto, to je bilo to. 91. inšallah uskoro. 91. puna Nezir Perenda. Još hoda ko momak, eto. Prošle godine 10. augusta hoće mi unuci da proslave moj 90. rođendan. Da jebote, njeg rekao, i kod vikendice tamo pekli oni. Sabrano, ja nisam broju. Sve mi i unučad, i čerka, i sve. Sabrano, kaže 40 nas. Ohrabrilo moment Bog. Mašallah. Da je Allah nagradi za to. Daj Bože, i ja im. A tebi da Allah, dragi, dadne puno zdravlja. I smrt na nogama. Inša Allah, eto, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.